isto je nova igrica, vi uživajte. Danas ćemo igrati mapu u četvero, ne, u dvoje ćemo igrati i pokrije ćemo prijeći sandbox a u sljedećem epizodu ćemo snimati street, a ostalo će ovo je samo da prelazak igrice. Ili vrlo, ajmo prvo tutorial prijeći. U ovoj epizodi ćemo pokriti tutorial prijeći, ako prijeđemo brzo, onda ćemo još jednu sigurno, svakako ćemo još jednu. Evo, sad, ajde, ovo sam ja ovaj što skače crveni, a Faris je plavi. Sada mi idemo, trči. Ovo moram prepreke prelaziti. Nemo, jesi ufatio se. Left punch, right punch, left punch, right punch. No, prošlo. Glava se ovdje ufati na koncu. Ne. Trči, ja prvi idem. Ojde pa, skoči. Stani. Ja prvi idem. Ufatio sam se. Udar se u uvek. Eto ovo. Nina. Ponovo idemo sve. Jump. Ovo vam pokazujem kako se skače i sve. Da znate ako ne znate da vam igrati kontrolu. On je pao, a ja si. Ne znam. Vam ne skačem, gledajte ovako preko. Ja sam pravi. Vidi ovo. Skače. Kako preskoči. Stani! A ja bi uspio. Nije fair. Vidi, ja se zabilo. I treba udarat. Ufat me! Kakav je izviđen? Preskačem ovo olimpijski. Ne. Leži. Dobre, sačuvao sam se. Treba me jedan po jedan, ali kad uđeš trebaš skoči pa se ufataš, da ne, ako sam ja malo previsio. A vidite kako je teško ovo prije, zato će ovo biti sam jedna epizoda uvod kanal se nadam da vidite što sam malo reći, Bošnjak i... A vidim kako sam... Prešlo, dobro, gledaj. Ja sam prešao. Jesmo prešli, sad mi ja. Da, približiš kameru. Odlično, malo vamo ići gore. Tako je sad, joystick. Nevjerovatno što je previše očuvano. A da nemoj! Evo pašćemo, da nemoj! Ajmo uđer. Ovo ja preskočim! Ja preskočim! Ide mača od kote, pati da tebe. Skoči! Vidite, ovo će biti samo jedna epizoda jer smo jako glupi. Jedna epizoda pa. Možda će biti jedna epizoda, neće biti 3 epizode u jednoj epizodi. Ne, jedna epizoda zato što nećemo moći stići ovo sve. Vidi što sam držu! Pa ja tako isto. Vidite sad držimo nigdje dole. Pa da nije to. Da nemoj me držati. Pa ne mogu spote gledati. Ja sam slabić. Ja sam ne. Ja ovo moram pretkakati, ovo sam skakati. Sad ja sam nešto. Skočim. Skoč. Vidi ovo moram preskočiti. Udarati. To nije onda
jako u novom videu. Ja volim pratiti. Sačka, kažem. Ne bi opet istorija. Aj, gramatka da vidim ne vidjeti što smo učili. Ne! What the fuck? Hoće ovaj djelić. Pa treba preskočiti ovo malo. Ano na glavu. Uvijek glavu. Ja, ovo tvoj djelić. Ja, prvi, evo, baš, urte, ne! Leto sam u vađu. Vidite sad šta čopno. Ja taman rodim, ba. Na glavu. Ajde, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!